Zdravo svima. Pročitam nešto iz knjige Biblijske priče za sve. Jek terno bavalo čavo, a bilo pa šo Isus i počljali. Šukareja učitelju, samorate čeraf te avol, mamčuv tipe, bizomeripe, o Isus vača dale se. So se manka akare, šukareja. Samo si jek šuka, a gova si udol, ako manžete ovol, tut džuftipe, bizomeripe, avkova savo kašunol, edevlese zakonura. Jednog dana jedan bogati mladeć došao je kod Isusu i upitao ga: dobro učitelje, šta moram učiniti da imam večni život? Isus mu je odgovorio: zašto me nazivaš dobri? Samo je jedan koji je dobar, a to je Bog. Međutim, ako želiš imati večni život, budi poslušan Božjim zakonima. Eto, ne znam ja romski, ali ipak mogu pročitati. Vidimo se i Božji blagoslov.